Miljana, ajde da čujemo tajnu. Tajna, dva kukulića, jedan riblja čorba i jedan fiš paprikaš, ribi paprikaš. Sprejamo od 4 vrste riba. Riba je sa našeg podneblja, za Vojsko jezero i Nišava. Tako da tu nema promaše. Kako počinje sve? Priprema. Aha. Priprema osnova crni luk. Secka se, uprži se kao za gulaš, klasika. Onda počinjemo sa raznim dodacima. Prda je salata, tomatelo malo, riba se stavlja, domaća aleva, to je to šrga repa, škanat, celer, sve to ide. Čekaj, ovde važno učestvovati ili pobediti? Pa, ja mislim da mi volimo da učestvujemo, da se družimo. Ali nije loše? Nije loše i kad se nešto pored toga uzme, na primjer neki plasman da se ostvari, ali to nije bitno uopšte. Ovo je opštinska ekipa, je li tako? Ekipa opštine Pirot.